Šta bi trebalo da radite ukoliko budete imali susret sa nekom zmijom? Da li treba paničiti ili ne? Kako prepoznati da li vas je ujela otrovnica? Evo i pet zanimljivih činjenica upravo o ovome. Pre svega, ono što bi trebalo da naglasimo je da zmije ubijaju pacove koji su mnogo veća opasnost za širenje zaraza od samih zmije. Dakle, zmije ne bi trebalo da ubijate ni u kom slučaju, čak i ako se susretnete sa otrovnicom. Ali bitno je da se naglasi da u Srbiji postoje samo dve vrste zmija otrovnica, to su šarka i poskok. Ostale zmije nisu otrovne. Šarka ima trouglastu glavu i mali vrat koji je nešto uži od tela, tako da je možete veoma lako prepoznati. Što se samih šara tiče, one su u obliku rombova i mogu da budu raznih boje. Jedna od najčešćih šarki je crna i ona je potpuno tamna. Tu morate da budete obazrivi jer se šara vidi samo pod određenim uglom. Crna šarka voli vlažna mesta blizu potoka, reka i bara. Njen otrov nije prejak i uglavnom ne može da ubije odraslog čoveka, ali izaziva nepovratno oštećenje tkiva. U slučaju ujeda treba potražiti svakako lekarsku pomoć. Poskok ili kamenjarka ima mali rog na nosu, pa je vrlo lako možete prepoznati. Ukoliko ne primetite rog, pogledajte leđa i tamo ćete primetiti cik-cak linije ili rombove. Ova zmija ima običaj da se penje na drveće, a samo ime je dobila zbog mita da ova zmija voli da skače na svoje žrtve. Poskok obično nema nameru da ujede, ali ako se to dogodi, hitno tražite pomoć lekara. Otrov poskoka je veoma jak, tačnije, ova zmija je najotrovnija u Evropi i zbog toga budite veoma pažljivi oko kamenjara. Ukoliko vas poskok ugrize u roku od 2 sata, može i da dođe do smrti. Ako zmija ne bi Bože ujede, pogledajte mesto oko ujeda. Ukoliko nema promjena u okolini mesta ugriza, a osoba se osjeća dobro, možete slobodno da zaključite da je u pitanju bila neotrovnica. Ako se oko mesta ugriza pojavi oteklina uz krvarenja i bolove što se brzo širi dalje, a imate i opšte simptome trovanja u smislu uznemirenosti vrtoglavice, mučnine i povraćanja, a u najtežim slučajima i razvoja šoka, onda se zna da je reč o zmiji otrovnici. Zmija se u principu ne treba plašiti, običan oprez je dovoljan. Zmija nije nasilna životinja i sama beži od opasnosti. Napada samo ako je direktno ugrožena. Prilikom kretanja kroz oblast u kojoj ima zmija treba se držati nekih sitnih pravila. Dok hodate pravite buku. Najbolje je da nosite štap kojim ćete da lupkate ispred sebe ili šuškate po opalom lišću ili žbunju. Možete i da trupćete stopalim. Zmije će vas tako čuti kada ne ilazite i sklonit će se i sam. Glasno pričanje nema efekta jer zmije čuju, po znacima navoda, tako što telom primaju vibracije preko tla. Nemojte trčati ili brzo hodati jer ako se tako budete kretali, zmije neće moći da vam se na vreme sklone sa puta i onda ćete se osjetiti ugroženo i vi i oni, odnosno bit ćete ujedeni. Gledajte kuda stajete da bi na vreme primetili zmiju, ali ako poštujete prvo i drugo pravilo, zmije će vas izdaleka čuti i jednostavno se skloniti. Izuzetak je ako neko iznenadite na spavanju jer se tada osjećaju ugroženo i spremne su da se brane. Ako se krećete u grupi, onda gledajte da gazite onuda kuda su prošle neki ispred vas. Vodite računa na mestima gde je moguće da bude zmije. To je obično stenovit ili šumovit predeo blizu vode. Ujutru i uveče zmije izađu na kamenje jer im je tu toplije, a kada je vruće preko dana zavuku se u pukotine ili druga mesta koja su u senci, a na kojima nije hladno. Kada susretnete zmiju, stanite i umirite se. Nemojte da se plašite ili paničite. Sačekajte da ona ode. Pripremite štap ispred sebe tako da ako krene prema vama možete da je odgurnete, ne i da je tučete. Ako je ona mirna, bacite manji kamen blizu nje ili lupkajte štapom ispred nje, čisto da je oterate. Nemojte zmiju udarati štapom ili gađati kamenom. Ne ubijete zmije. Zmije su korisne i ne treba ih uništavati, naročito ne ako je jedini razlog strah. Strah nije razlog da bilo koga povrediš ili ubiješ. Svaku zmiju izbegavajte kao otrovnicu jer ima neotrovnih vrsta koje veoma liče na otrovne. Doktor Slobodan Kitanović, specijalista urgentne medicine, upozorava šta ne bi trebalo nikako da uradite ukoliko vas, ne daj Bože, ujede zmija.
Evo i nekoliko odgovora upravo na to pitanje. Šta nikako ne raditi nakon ujeda zmije, a svaki čovjek bi to verovatno odmah uradio. Dakle, leto je doba godine kada s povećanjem dnevne temperature zaista raste i broj zmija. Situacija nije alarmantna, ali nije na odmet da znamo šta je neophodno da uradimo u slučaju njenog ujeda. Doktor Slobodan Kitanović je specijalista urgentne medicine, čovjek koji se jako dobro razume u ovu branšu, i on kaže da je najvažnije kod ujeda zmije da čovjek bude smiren i da se što manje kreće. Dakle, kretanjem, odnosno ako čovjek krene da trči, posle ujeda dolazi do ubrzane poboljšane cirkulacije i otrov se u organizmu veoma brzo širi. Treba mirovati i po mogućstvu isprati ranu ili ti mesto ujeda vodom, staviti gazu, neku čistu maramicu i odmah pozvati hitnu pomoć. Ljudi, ako se još uvijek niste subscribe-ovali na naš kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas. Sami ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.